metal oko Buda. Ovo jako, jako liči na Railu, ovaj da. Kao u Railu, da, kao u Railu. A ne to, evo ga pis. Ali je put... Kide. Samo k sebi si da. Ajde, evo, ja sam sve. Svi da vidi ljudi kako se metri. E. 80 kg. Da snimamo odmah, krenemo, a? Pa da, pa... I gde ste, braće moje, i dobrodošli u Lujtov novi vlog. Znači, danas je, braće moje, da grmi dan. Rezervisao sam apartman, idemo u Zrenjanin, idemo da grmimo. Znači, ićemo malo u teretanu, malo ovo, ono, sprdnica. Biće mnogo velik gas. Sad su Lujt. Nek prolazi odole, sad slojite, a mora sad slojite, razumete, brat je fresh fade, upravo se istuširao ono moje, dva puta nedeljno, bravo likuje adresu, bravo lordu likuje adresu, tako da, idemo sada na naš battle bus, najlaganiji, znate i vrata. Znači, full mi žili ruka, čemu vrat, tako da, imamo sad inače stan, ja sam rezervisao luksuzan stan, ona mi je rekla, kao ipak su gosti produžili, tako da, ne veze, dala mi je neki drugi stan. Da se ja zavisao apartman i onda mi je otkazali pa mi je dala ceo stan, što je realno još bolje. Ćemo da se pravimo žurke. Moji će maletnice dođu. Real, uhvaćen 4K, evo ga. Ne znam koja je ulica. Znači kao, maletnice zove. Tako da idemo sad battle bus, nemam drop mapu. Tako da. Hvala. Vezinja. Lordine, ovo ne vidim ništa. Lord stigao. Jumpa iz Battle Busa. Tako da. Uzelo su skroz ovaj pekari. I sam ja se nađem sa gazdaricom. Da mi da ključeve od stana. Znači prvo moram stan da nađem, moram da igram pare. Tako da, snimam kad budem ulazio u stan, neki stan tur da odradimo. Kako dobar kadar vrati. Tako da, izašao broj iz Battle Busa, pa se čujemo. Ne znam gde mi je stan. Čekaj, nije će. Ubija, snimam ti si. Šta je radilo? Ja sam dobro gde mi je stan, čekaj. Gde mi je stan? Pa nije treći sprat. Vrat, ja nisam ušao stan, ja sam ušao zgradu. Sad sam pitao čoveka. Lord. Idemo sad. Da nađemo zgradu. Pa se vidimo posle, ako nađem. Evo ga, Lordex. Rekli su mi ovde gde piše advokat. Jo, Lord. Sad slujte. Sad slujte i mam se. Da idemo. Ajme, da sam uglo. Vid sad. Mislim da je to to. Država. Ok. Da li je tu postao? Neću da se gledam. A sam mora. Neću da zvonim. Čekaj. Mam se. Neće.
Koje je ovo? Čekaj, koje je ovo? Nova fora, koje je ovo? Koje je ovo? Koje je ovo? Šta pričam, vid sad. Okej, okay. Znači sam da zaključam stan da me ne izbuša neko. Okej. Okay. Fina priča, ovde. Samo da se izujemo. To su te jezike, to su te čaraje, znači to su te noge. Joj, pa refleks, Luit. Pogledaj to i hej, ja. Kako je čisto. Okej. Okay. Kitchen, imamo tu kaficu, su nam ostavili neku kamilicu. Ili, Alojci nijema milicu ovde. Kako će ovde Alojc da malo da se mazi sa maloletnicama, šta priča Lord? Da se mazi s maloletnicama. Tako da, imamo tu neku sličicu, da. Imamo televizor da gledamo, ne znam šta da gledamo Luitove streamove, da gledamo, naravno, šta ćemo drugo gledamo sad s Luit. Imamo klimu, ajde sad ću da okrenem kameru i da vam pokažem stan. Ovde naravno imamo preke noge. Ovde neka blejica da se napravi, neki krevetić. Onda ovde imamo ovo kao nešto. Da. Bre, da ja klik, ma! Bre, da ja klik sa brda, dobrim fejdom. Ali da, tako da evo ga stan. Imamo da vidimo kenjeru. Kenjerica naš lagana. Da. Peškir te, bra, šta će mi peškir dole? Bre, treba mi dole peškir. Alo. Dobro, imamo Wi-Fi, dobro, to nećemo. Pokazao sam kuhinju, pokazao sam sve. Idemo, da li ima nešto u frižideru? Evo ga, frižider. Da li su ostavili Luitu nešto? Ostali su, kurac, dobro. Nije cava, vraću. Znate da se uzelo iz skroz dobre pekare, znači ha. Jedna kasam ovo, onda ću malo da legnem. Malo lode lord da se... A znate kako ja to radim, vrat. Uf, kako ću se... Naspavam pola sata, odremo pola sata, to samo ću ležen, ja ću spavam. I onda, idemo u teretanu sa lordom. Znači, lord i sultan. Vi možete pogledati ko je sultan, ali znate ko je lord. Juj, kako sam jak, tako da vidimo se, braću, verovatno kad krenemo u teretanu, ljubav za brat. Ovo je jedan da imate sigurno. Ali, mi se jedan neću gulo, da ću naći danas dečka. Kuven! Za... Sultan. Ja si sultan. Akio, ćeš ti kod Luita u vlog? Ne. Tako da, da smo braći u džimu. Farmo mesto, ali vidjeli ste kako se radi bench. I to je to, ništa više neće snimati da ne bi cringe-ovo previše. Ovako drži, ma? Da. Sve ste i ko lord? Svi da vide ljudi kako se metri. 80 kg. Da snimamo odmah, krenemo, a? Može. Gotovo je zagrijevanje. Lagani su. Sada idemo vas bi na kelaže. Copyright dobijemo. Jako u klubu da su. Never let you go. Aha, evo ga sad snimam. Sad vidim, sad, ja njemu upalio snimam. Ja, snimam. Dobre. Ok, 5 reps, 19 kg. Ja izbacim, ali sam. Izbacim, ali izbacim. Ok. Kidding.
samog sebe si došao. Ali ovo, sad ovo, to je dobro. Niko mi je tu prvi otvoren stan bio. Ej, aj, vraćaj moj. Ej, aj, crk. Uf. Da vam pokažem. Ja ga sad sam vratio iz žimovanja. Nisam bacio, vidiš, smeće, ne veze. Utalosno upaljeno nešjače. GG, gori apartman. Uf, bio sam u šopingu. Dva sata sam bio u teretani. U teretani nije mi dobro. Trenirao sam leđa, biceps, triceps, rame, grudi. Če bolesno. Bolesno kako trening sam odradio. Bio sam dva sata i 20 minuta u teretani. Tako da, sad smo se vratili u shopping. Vratili smo se u stan, a bio sam u shoppingu. Znači, uzao sam belo meso u areni. Znači, koja je izrađena arena je država. I uzeli smo neke čipseve, nebitno. I uzeli smo, gledajte sad ove. Uzmete pivo s limunom, nemojte da me smarate, znači nemojte da me smarate kao peden pije s limunom, zašto limun ima isti procenat alkohola, ovaj tuberk, naravno tuberk, znači za kuma tuberk, a znate, kad odem kod Šanka, kum ja i za kumove tuberk, razumeš, razumete. Znači ovo ima 4,6% alkohola, a ovo ima 2. Ali ima, boga mi, ima ovo pivo koje ima 4, nešto posle alkohola, sad sam stučan uzu sa 2, a nema veze što moj alkohol, to bolje su mi najjači. Znači, nemojte, pijete, ja pijem jednom u 3-4 mjeseci, to popijem ovo s limunom jednom i jedan tu burgić, ono daš. A date free, tako ćemo malo da sad napunimo ovaj frižder koji su mi ostavili prazan, logično da ste ostavili prazan, di generiku. Tako. Tako da sad imamo koliko sati, sad je 22 snimo, sat vremena iščelamo i onda kreće tu nešto blizu 9, krećem da se spremam, vratno neću da legnu ovako znaju, nemam pojma, sedat ću vratno ovdje i gledat ću zid sat vremena i onda ćemo da se spremamo, to će vratno biti, tako da ljubav za brat, bio jak trening, vidite po tricepsu, da idem sad iskasam ovo bijelo meso i onda se čujemo. Možda upalimo live na TikToku posle nešto vidjet ćemo. Ćao. Imali smo sad live na TikToku. Skip. Da stavi baksa. Ide sad na BC Game u klub. Dođi kome. Vlog. Dalibuka Sigma. Fortin skin. E, Fortin sal. Najnoviji update. Idemo obraću sad u klub. Se grami. Malo maletnice, da li buka već, da li buka jedan laki, ima već, znaš ja već našao na lendu, bro. Tako da, full. Kaže kum, kako si rekao kume? Šta ovo za wood, wood, eno ga, ispred ovde wood, a ne mogu da vam pokažem. Tam wood i metal oko wooda. Ovo jako, jako liči na railu, ovaj deo. Kao u railu, da. Lordovi Dunac Anamija, 300 me sad. Ja ga, rotiram. Ako mamu u gradu. Kume Fizz, jebate, čekamo da nam se reloaduje Fizz. Pokaži Fizz. Pa ne to, evo ga Fizz. Ali je full Fizz uzeli. Mom's life. Idemo sad. Ubili smo tim i jedan i uzeli. Real. Sad rotiramo haos kako rotiramo. Resetalo vam se na 100. Na 100? A? Uzeli smo full Fizz. Full Fizz danas 100 imamo. Imamo za end game. Kum leži sa Fizzom. Tako da to. Prestani. Jebate.
šta radim, Luj drkam, ne drkam. Full drkam, ali full drkam, mam zlajdu. Evo ga Luj, pozdrav. Luj snima vlog. Hoće neko uđe live, uđe neko. Nek uđi, snimaj live s nekim. Ajde uđi neko, evo ko uđi, gdje se nešto dobro. Ja ne znam gdje se. Jako pivo, braću. Jako egzibicija. Jako, malo šampona. Luj, nemoj protekciju, zaboravite ljubi brat. Protekciju. Bez protekcije samo. Ali više sa sljivu, protekciju. Da li vam volite, ja mi samo da ispravim. A napisao je protekciju, bez jelu. A, ti si taj. Znači ti kad popiješ, postaneš Einstein. A šta pričaš? A šta pričaš? Otaraš mi gledac, followere moje. Ne naljuljim. Da se ne naljuljim. Na, da se ne naljuljimo. Poz, pozdrav Nevena. Koji je Nevena, bolje tvoje? Nevena, čao. Evo Nevena, pozdrav. Znaš kao, Lloyd vloguje, Lloyd vloguje. Aj, možda šest, možda. Vloguje, vloguje, koliko ljudi gleda? Dvoje. Četiri, respekt, respekt. Skromnih četiri, idemo do vrha. A sad neke vule tvoje ulaze. A respekt, respekt. Ne znam koji su to, da je ispitan teren. Evo ga Luit, čekamo letnice da se naljulji. Što ja da suljim, retarde? Ja da suljim, što Luit da suljim? Ovo je moja devojka. No joke, ovo je inače momak je zvao moj letnicu u stan. Ovo sutra ćete mi ga vidjeti u zatvoru i ćemo da ga posjetimo. Baš imate čim da napisala je Nevena po sve. Po sve, po sve, čao Nevena. Nevena, ko si? Ćao, čao. Tapite ljudi, tapite. Full top. Evo, pozdravljamo Sluit. Zoomirao sam da li bora. Ne, ozbiljno, pa bit će live po 4 ujutru, 6. Evo ga, deka. Šta se dešava? Uzeo sam ribi Instagram u klubu. I drugar iz Prnje zvao dve ribe da dođe do Blejmo i sad idem ispred po dve ribe do Blejmo. Ja vrčin, ja ne vidim, znaš kao. Sad su dve ribe ispred, ja sad idem po njih i drugar leži u krevetu kao sprdamo, sad ih trolemo. Ja ne znam ko su ribe. Jedem po ribe, a evo. Viš me lako, bros, viš me lako. Braćo, bolesno. Sad smo završili Blejmo. Evo ga, fiz. Da li vukim fiz? Da, tako da tu je fiz, sad smo bleli, znači ortak i degenerik zvao dve ribe da blejmo, brz ribe vrištanje, došle neke, nisu pijene skroz, ali ono malo su polupane ribe, brz došli, znači vrištali smo, znači bilo je vrištanje, tako da Luit je rešio jednu ribu, 0,5 je, tako da free, ne od ove dve, nego neko sam u klubu našu, malo sam mu došao, rekao, ja nemam glas, mala, šta sam rekao, tediram neko u ovom klubu, ona rekla, ma ne, ja sam rekao, ti znaš koliko ja PR-a imam, ona kaže, ja koliko, ja kažem, pa 350 PR-a, play su top 500 performance cup, top 300, to tačnije top 250 solo cash cup, i ona kaže, jao, Luit, evo ti Instagram, tako da sam uz Instagram, tako da ćemo vidjeti, možda dođemo i sljedeće nam je opet u Zrenjanin, vidjet ćemo. Jaka voda, brate. Tako da, nisam mogao sve da snimam zato što ja bi ga ne mogu sve ovo da stavim u vlog, nisu sve scene za vlog, neću se deram da mi provode komšije. Ja bi ga neke stvari jednostavno nisu za vlog, tako da, šta se tamo kažem, hvala svima koji gledaju vlog, ljubi vas za brate sve. Bacite like, bacite subscribe, ljubim vas brat, koristite sad Sluit na tom shopu, a mi se vidimo u sljedećem vlogu, ali dalje imate jedan veliki pozdrav.